samo kao romantičnu bajku ili bar primjer iz neke razvijene zapadne ekonomije. Žitelji sa krajnjeg jugoistoka naše zemlje doživljavaju priču o porodici stočara koji su za par godina kupili nove njive, John Deere-ov silažni kombajn, novi traktor, deseta krava, stado ovaca i iškolovali sina. Za žitelje Sukova, kojih je danas više u Pirotu nego na rodnoj grudi, sve ovo deluje krajnje nestvarno, ali svi znaju da je ono o čemu su mnogi od njih samo maštali za porodicu Gligorov postala java. Na stočnoj farmi imam 50 krava, negde oko 50 ovaca i 20-30 teladi koje čuvamo do 200 kila. Posao ide dobro, pošto smo ovaj posao 20 godina, znamo da radimo i tu je sin pomaže. Završio školu i tu je sad pomaže i on. Mislim da je dosta naučio i dosta mu pomaže to za ovu našu farmu. Nema potrebe da ide dalje jer mi imamo dosta stoku. 70-80 grla krupna stoka je bila zimus. Ovce, on ima dosta posla kući. Svoje znanje da iskoristi na svojim imanjima. Povratak na porodično imanje mladog stručnjaka veterine danas nije značajan samo za farmu Gligorova. Preostali stočari iz ovog kraja sada imaju podršku koja im je dugo nedostajala ili bar nije stizala na vreme. Ima sertifikat za osemenjavanje, osemenjava krave. Pa znači dosta, pošto treba krava veterinara da pozoveš ono ili prođe estrus ili još nije, najbolje kad je tu, ono se meni to i... Pored ovoga, mladi veterinar je počeo da ispisuje i nove strane istorije porodičnog biznisa. Naime, uz farmu krava nedavno je izrastao i ovčarnik. Dobio je njegove njive, zgradu posebno, ima ovce su kod njega, matične ovce sad, on počinje sa ovčarstvom. Ovce smo uzeli da čuvamo na jasli, da ne izlaze iz štalu, to je Wittenberg. Idemo na dva puta da se jagnje godišnje. Jagnjile su se januara, sad su se opet sjagnjene, treba da se jagnje septembra. Prvu turu smo prodali, zadovoljni smo od 30 ovaca, 46 jaganci smo očuvali, prodali. Sad se nadam, pošto smo stavljali sunđeri, hormonske injekcije, da bi trebalo da budu bar 50. Taj posao je dobar, samo treba dobro da, kad dobro uložiš, onda dobro i dobiješ. Nažalost, iako su u podnožju stare planine i gotovo beskrajnih i neiskorišćenih pašnjaka, ovi novopečeni sukovski ovčari primorani su da novo stado gaje u farmskom objektu. Ta odluka rezultat je okolnosti na koje one ne mogu više da utiču. Ja ostajem na farmi, nije na jasla. Nemamo mi uslove gore da idemo. To. Treba ovčari, treba ovčara, ne može da nađeš radnika uopšte. Neće niko da radi ovaj posao. Svi beže u grad, jednostavno neće ništa da radi, ali neće sa stoku da... Formiranje novog stada u okruženju Pirota, grada koji je godinama radio na zaštiti geografskog porekla na daleko čuvenog Kačkavalja, ipak neće doprineti većoj produkciji tog brenda. Kako nam ovaj sukovski farmer kaže, prvi razlog je stav njegove supruge, koja je izričita da joj je sasvim dovoljna obaveza muža krava. Ipak, ni drugi razlog nije ništa manje bitan za to što ovčije mleko neće sa ove farme poteći put piratskih mlekara. Mi ne muzemo ovce. Svrljiške ovce, one su mahom za muža. Ovo je Wittenberg za jaganje, za meso. I mi ih čuvamo za meso. Ovče mleko ovde i ne otkupljuju. Samo mlekarska škola otkupljuje, valjda, ne znam. Imamo brend i cena je jeftina. Ovče mleko 105 dinara, 110, to je niska cena. Tako da se, po meni se ne isplati da se muze ovce. Sve u svemu, Gligorovi su pronašli rešenje proizvodne načine koje im obezbeđuje stalni napredak gazdinstva. Svesni da ne mogu bitno da utiču na otkupne cene svojih proizvoda, jedan od važnijih činilaca te jednačine čini nastojanje da smanje troškove, bar onoliko koliko im to savremena tehnologija omogućava. Gledamo da proizvedemo hranu što jeftinije, više silažu da napravimo da bi moglo da ostane nešto. Kupili smo silo kombaj za silažu i za senažu, četvororedni, do sad smo radili s mali kombaj, plaćali smo to kad treba da pravimo silažu, onda ne možda dođemo na red pa kukuruz izgori ili se pokvari mašina i tako. Kupili smo sad polovno, ali dobar kombaj, dobar. Dragan ipak ne propušta priliku da istakne da svi napori koje su učinili na razvoju farme ne bi proizvali ovakve efekte da su Gligorovi bili prepušteni sami sebi.
Naime, za razliku od mnogih drugih poljoprivrednika u okruženju, oni su koristili svaku priliku koju su im pružale državne subvencije, a pogotovo one koje je kreirala lokalna samouprava grada Pirot. Opština nas dosta pomaže, daje nam i za junicu, i za jagnjak da kupiš, i za mehanizaciju novu, i za šta još daoš, osiguranje plate 40%. Sad smo uzeli nov traktor, pošto ima povraćaj države 800.000. Ipak to je nova mašina, je nova sad. Bolje je nego mi imamo traktori stari po 30 godine, 40 godine. Definitivno. Gligorovi su u sukovu, rekli bi uprkos opštem uverenju da život u tom selu nema perspektivu, dokazali da i taj kutak naše zemlje može da bude inspirativan za ispisivanje priča o uspešnom biznisu u poljoprivredi. Dragan tvrdi da se može i više, ali da to u ovom gazdinstvu više ne zavisi od njegovih vizija. Ovako sin misli da proširava, može i da proširimo. Imamo mesta, kupili smo tu 4-5 placa. Možemo da proširimo štalu ovde na dole još za 100 krave. Ako hoće sin. Mada i ovo nije baš malo.